Pitali su me neki, kaže, pa bio si pre 7 dana sa Makronom, pre 5 dana sa Kastrom, pre 2 dana sa Putinom, šta ćeš sad u Mionicu da ideš? A ja sam im rekao da nema Mionice i da nema naših ljudi koji nam daju podršku, nikada ne bih došao ni do Putina, ni do Makrona, niti do bilo koga drugog u svetu. Važnija mi je Mionica, važnija je Srbija od bilo čega drugog i od bilo koga drugog. Ovo mi je, dragi prijatelji, 3. put da sam u Mionici u poslednje 3 godine. Budite fer, budite pošteni prema sebi, pa mi recite, a kad ste imali premijera i predsednika koji je u 3 godine 3 puta došao u vaše mesto? A nisam dolazio ili retko na izborne skupove. Obilazio sam od Rajkovića, same Mionice do Banje Vrujci. Obilazio sam sela da vidim kako nam ide izgradnja škola. Govorio kako da se ulaže novac u izgradnju sportske hale, kako da onaj most Toplički koji smo obećali ranije da ćemo da završimo, kako da konačno bude završen. I ovo vam govorim zato što nisam došao da vam nudim prazna obećanja, niti sam došao da kritikujem sve druge. Došao sam pre svega da govorim šta je to što ćemo da uradimo u budućnosti, jer politika nije igra i izbori nisu igra. Izbori nisu pravo svakoga da se šali sa svojom budućnošću. Izbori su obaveza svakog punoletnog građanina da uradi ono što je najbolje, ne samo za njega, već pre svega za Jelenu, za sve mlade i za decu koja dolaze, za opstanak Mionice u pravom smislu te reči, da nam ljudi ne idu i u Valjevo i u Beograd. Došao sam da vam kažem nekoliko stvari za koje znam da će vas zanimati. Čim završimo autoput Beograd-Čačak i pre toga, jer ćemo ovu deonicu Obrenovac-Surčin, nešto će duže da traje jer je kasnije ugovorena. Ovo sve ćemo završiti na vreme. Kada to završimo, krenuće izgradnja proširenja puta, odnosno pravljenja brze saobraćajnice sa po 2 trake u svakom smeru od Ćelija do Valjeva, dakle od Lajkovca preko Nepričave, Rubibreze, preko Lukavca Divaca, Lukavca Popučki do Valjeva. Hoću da imate najbolju moguću saobraćajnicu, spoji sa Valjevom i sa Beogradom. Posle toga ćemo da vidimo šta je to što je još potrebno u Mionici od infrastrukturnih radova. Ali ono što je najvažnije i što sam nekada obećao, podsjetit ću vas, i Kraljevu, i Leskovcu, i Vranju, i Nišu, i Loznici, i danas se vidi da sam to ispunio. Dovešćemo fabriku u Mionicu koja će zaposliti najmanje 200 do 300 ljudi. I kad nam neko kaže, ništa ne valja evropski put, lepo zvuči. A onda usledi moje pitanje na koje ti ljudi koji su vam se obraćali i govorili, ma grozni su ti Evropljani, usledi moje pitanje, a izvinite, znate li sa kim imamo 70% naše trgovine? Hoćete da kažete da nam ne treba podrška Nemačke, da nam ne trebaju njihove fabrike, da nam ne trebaju najbolji odnosi sa Austrijom, da nam ne trebaju najbolji odnosi, ako hoćete, i sa Turskom. Ne zaboravite, spasili su nas i u Krupnju i u Vladičinom Hanu, doveli fabrike tamo. I samo ta politika koja privlači, a koja ne mrzi i koja ne odbija, to je odgovorna i ozbiljna politika. Politika koja se ne plaši onih koji bi da je vrate u prošlost, onih tajkuna i tajkunskih šegrta i pomoćnika koji bi danas da se vrate na vlast. A znate zašto bi da se ne vrate na vlast? Kažu, mnogo je loše. Nije, mnogo je bolje. Mnogo je bolje i tek će biti mnogo bolje. Jer smo postavili takve temelje, ceo svet vidite da to priznaje. MMF danas kaže, čudesan obrt je Srbija napravila u prethodne 3 godine. Što će se tek videti i što ćete tek moći da osetite. Znate li zašto žure da se vrate na vlast po svaku cenu? Ti tajkuni i tajkunski šegrti. Zato što ponovo vide da je kasa puna. Pa ne bi da je ostave domaćinu, nego da nastave da kradu isto ono da rade što su radili i do pre 4, 5 i 6 godina. E, nećemo im to dozvoliti, ne plašimo ih se ni najmanje. Ne plašimo ih se ni najmanje. I nećemo da ih vređamo, nećemo da psujemo, nećemo da im napadamo porodice, ništa nećemo da radimo od onoga što oni rade. Ali ćemo jasno da vas upozorimo. Vi ljudi morate da znate, kada vidite da oni brane i govore Mišković je svetac, a ja vam kažem, sud će to da odluči i sud će da kaže kako stvari po tom pitanju stoje. Samo nemojte da me ubeđujete da ste sve to zaradili na pošten način, jer vam nikada to neću verovati. Ni vama koji ste mu pomagali da ukrade, niti njemu, niti bilo kome drugom, a zajednički ste urušili ovu zemlju. Zajednički ste učestvovali u najgoroj pljačkaškoj privatizaciji ove zemlje. Zajednički ste uništili sve, od Srbijanke do Osečinske Podgorine, do svega u Lajkovcu, Lazarevcu, Mionici, ovde u vašem okruženju. I danas kada moramo sve da podižemo i kada polako, kao Feniks iz pepela Srbiju dižemo, oni bi da se vrate, kažu da Srbiji bude bolje. Samo nemojte vi da to radite i da pokazujete da Srbiji bude bolje. Nama nisu potrebne velike reči. Nama su, kako je Boban rekao, potrebna dela. Dela pristojnih, običnih ljudi. Dobrih domaćina odavde iz Šumadije. Dobrih ljudi koji znaju gde im je budućnost. Dobrih ljudi koji znaju šta je sloboda Srbije. A sloboda Srbije nije mržnja prema bilo kome, već čvrsto držati se svog stava i reći mi smo Srbija, mi donosimo svoje odluke, niko ne može da nam naređuje. Mi hoćemo da imamo snažniju vojsku jer smo vojno neutralni, nećemo u NATO, nećemo u druge vojne saveze, hoćemo da imamo snažniju armiju. Mi Srbija hoćemo da imamo bolju i snažniju ekonomiju. Da ljudi u Mionici znaju da imaju budućnost, da ovde mogu da rade, a ne da za svako radno mesto morate da se borite u nekom od velikih gradova. Pomoći ćemo dodatno i sa jačanjem vaših turističkih kapaciteta, da vidimo šta je to što još možemo da napravimo, šta je to što još možemo da uradimo. I ja imam jedan poziv običnog čoveka za svakog od vas. Mi Srbi sve kritikujemo i nikad nam ništa nije dobro. Takvi smo, džangrizavi i dobro je da smo takvi. Jer to nas tera i gura nas da idemo napred, da se uvek borimo snažnije, da se borimo jače. Moje pitanje za vas je, hajde budite fair, pa pogledajte kako danas izgleda Mionica, pogledajte kako su nam izgledale škole i domovi zdravlja pre 3 godine, domovi kulture, a pogledajte kako izgledaju danas. Jesu li uređeni ili nisu? Ja mislim da jesu i to mnogo. Pogledajte pre 3 godine kada sam govorio ovde pred vama u vreme najave teških mera. Rekao sam izvući ćemo zemlju iz bankrotstva takvim teškim merama i teškim radom. Jer nema bez teškog rada rezultata. Ne podnosimo one koji idu kod vas i obećavaju glasaj za mene, napravit ćemo kombinaciju, bit će tebi bolje. Nećemo da pravimo kombinaciju, ali će svim ljudima biti bolje kada radimo više i kada teškim merama do toga dolazimo. Danas govorimo samo o tome kako ćemo plate i penzije da povećavamo. Nema više smanjenja, ali smanjujemo javni dug, smanjujemo obaveze Srbije, smanjujemo nezaposlenost, pala je sa 25,9 na 11,8% na nivou Srbije. Hoću da se to isto dešava u Mionici, zato vam kažem dovešćemo jednog značajnog investitora ovde u Mionicu gde ćete moći svoju decu da vidite u budućnosti da tu rade, da tu obezbeđuju novac za svoje nove porodice. I potpuno sam siguran da to dobro vidite i razumete, jer politika jednako je odgovornost. Ne kako će neko od nas ispred kafane da vikne na nekog drugog, ne kako ćemo da se busamo u prsa junačkim izjavama, već kako ćemo uspešnim i delotvornim radom, marljivošću da postignemo najbolje rezultate. Mislite li da sam stigao i da sam uspeo da budem na onakav način primljen u Kremlju i u Briselu, i u Vašingtonu i na svakom drugom mestu, zato što sam se busao u grudi i govorio teške reči? Ne, uspeli smo kao Srbija da budemo tako poštovani zato što smo vredno radili, zato što smo poštovali sebe, zato što smo čuvali svoju slobodu i nezavisnost ne vređajući nikog drugog. I kad nam neko kaže radit ćete to protiv Rusa zato što se nama sviđa, mi mu kažemo nećemo da radimo jer se nama sviđa da radimo dobro i lepo i sa Rusima i sa svima drugima. I mi, građani Srbije, hoćemo da budemo poštovani u svetu, da nas poštujete kao vredne i dobre domaćine. I nikoga nećemo da vređamo i nikoga nećemo ni da opsujemo. ali nas samo pustite da budemo svoji na svome, ništa tuđe ne tražimo. Mi ljudi ove godine, bez ikakvih privatizacionih prihoda, imamo suficit u budžetu, a vratili smo 1.200.000.000 evra. Suficit u državnoj kasi. Vi ste ovde svi domaćini. Znate šta je kad štedite i kad napravite višak, a koliko je to teško kada vam je kasa malena i u njoj malo novca. I sa tako malo novca i sa uvek nedovoljno poreskih prihoda mi smo uspeli da napravimo višak u državnoj kasi. Da ne zadužujemo našu budućnost, da ne zadužujemo ovu decu, već da im ostavimo da imamo više novca za ulaganja. Da angažujemo kancelariju za javno ulaganje koju sam poslao u Mionicu još pre 2 i 2,5 godine da počne ovde da radi velike projekte. Pogledajte kako vam izgledaju mnoge škole po selima u Mionici. Baš onako kako izgledaju najlepše škole u Beogradu. Izgledaće još lepše. Za Mionicu je potrebno da bi Mionica sama imala više prihoda. Da ne bi morala država uvek da pomaže. Mora da ima fabriku od 200-300 zaposlenih. Tada će od doprinosa više novca da ostaje ovde u Mionici. Tada ćete moći vi da finansirate još više infrastrukturnih radova. Tada ćete moći još bolje da živite. Ono što vas ja molim, to je da pokažete odgovornost, da pokažete ozbiljnost, da pokažete ljubav prema svom mestu. Jer to nije pitanje hoću li ja moći u kafani da popijem pivo više i hoću li da budem bolji sa nekim odbornikom ili sa ne znam kim. To je pitanje budućnosti vaše dece. To je pitanje odgovornosti. To je pitanje na kraju krajeva. A kako ću ja pred bilo koga u Brisel? A kako ću ja pred Putina i pred bilo koga da mu kažem u redu je, hvala ti, ali narod u Mionici nas neće. Nemam posle toga obraza bilo šta ni da tražim, ni da kažem. I zato su izbori u nedelju važni. Jer u nedelju vi potvrđujete svoju podršku za rad, za poštenje. Da li ima ovakvih i onakvih? Ima ih u svim strankama. Ja vam ovde govorim za sebe i govorim za ljude za koje znate da im verujem. Ni dinar nisam bogatiji nego što sam bio pre 5 godina. I to im govorim svaki dan. I ni jedan do sada nije mogao da vam pokaže da jesam za dinar bogatiji. Jer mene ne interesuje bogatstvo. Mene interesuje šta ćemo da ostavimo Srbiji. Interesuje me šta će da se piše za 10 i 20 godina da li smo mnogo toga dobrog za Srbiju uradili. I to je jedini motiv zašto se ovoliko borim. I to je jedini motiv zašto mi je toliko stalo. A noća sam došao iz Moskve i posle teškog i napornog dana i razgovora sa kineskim investitorima, jer hoćemo da Kineze dovedemo u Bor, hoćemo da završimo, da osiguramo istok Srbije, zašto sam došao danas ovde među vas u Mionicu. Da vam kažem koliko je važno da pobedimo na izborima u nedelju. Da vas zamolim da izađete na te izbore i da pokažete da te izbore doživljavate kao dužnost. To je lepa dužnost, najlepša demokratska dužnost. Ali je to odgovornost. To nije šala. Meni kada su ljudi pitali posle izbora, glasali su, tad je bio kandidat, sad ovde i nije, onaj beli, simpatičan, šarmantan. Ja kažem, u pravu ste ljudi. U pravu ste ljudi. Samo ima jedno pitanje. A mislite li da su izbori mesto za šalu? Ili mislite da se na izborima određuje vaša budućnost i budućnost dece? Imate li pravo na to? Imate li pravo na to? Ja vas zato molim samo da izađete na izbore u nedelju, da glasate po svojoj savesti. Ja ni o jednom od Bobanovih i naših i mojih protiv kandidata ovde nisam želeo da izgovorim ni jednu ružnu reč, niti ću. Izbor je na vama, ali vi dobro znate i ko hoće, i ko može, i ko ume, i ko je pomogao da Mionica liči i da bude ozbiljna varoš, ali i da naša sela oko Mionice izgledaju lepše nego ikada, a mogu da izgledaju još mnogo bolje i još mnogo lepše. Ako hoćete da živimo u slobodnoj i nezavisnoj, ali uglednoj Srbiji, uglednoj i poštovanoj Srbiji, takođe vas molim da u nedelju izađete na izbore i zaokružite broj 1. Ako hoćete da možemo da nastavimo sa povećanjem plata i penzija, ali ne tako što će to da bude politička odluka, već što će to da bude odgovorna i ozbiljna odluka na osnovu ekonomskih rezultata, a ne sastali se politički lideri pa doneli odluku i time doveli zemlju do bankrotstva. E onda vas pozivam da izađete u nedelju i da zaokružite redni broj 1. Mi ćemo s velikim nestrpljenjem da očekujemo rezultate iz Mionice. Želim da vidim, da budem iskren, da li Srbija vidi koliko se borimo. Zaista dajem sve od sebe, borim se koliko mogu. Toliko sam vremenskih zona i klimatskih zona promenio u poslednjih 7 dana, da se nadam da ljudi u Srbiji makar vide energiju i borbenost i želju da našu zemlju napravimo lepšom i boljom. Ja vas još jedanput pozivam da ne glasate zato što nekoga mrzite i da ne glasate protiv nekoga, već da glasate za sebe, za svoje porodice i za svoju budućnost. I ja vas molim da nam pomognete i u buduće, a ja ću biti sa vama i nije mi poslednji put da sam došao u Mionicu. Hvala vam, živela Mionica, živela Srbija, sve najbolje želim vama i vašim porodicama i uspešne, srećne i beričetne novogodišnje i božićne praznike. Živela Srbija!